Imam dobru foru, slušaj, Rade malo pre emisije, ja moram kada. Ajde. Hteo da nas fascinira, da nam on postavi zadatak i sad ko možda pogodi to. I krene on, vidi, otac i dva sina. I otišli u kafanu i piju. I račun je 30 dinara. I dolazi ovaj gazda u ono, dolazi i kaže, au, nije 30, nego je 25. E, sad, pazite, sad tako priča, kaže, pazite. E sad, kaže sinu, vrati ti njima 5 dinara. E, kaže, dobro. I on kaže, donosi 5 dinara i kaže, evo, izvolite, ali oni vide njih trojica da je 5 dinara kao, pošto mi ne možemo da podelimo 5 dinara, ne, mi ćemo da uzmemo 3, a evo tebi 2. Kapiraš? I gde je sad dinar? Rani, je li tako to trebalo da zvuči? Neko sam izgubio dinar. Ja kažem, koji dinar, druže? Kažem, koji dinar, druže? Sve je regularno. On kaže, negde sam izgubio dinar. A ja mogu ja da ispričam što si meni vratio? Moram da ispričam. Ajde, ispričaj ti svi. Moram. Kaže, zašto meni, brate? Ja moram da te zovem kad sam u depresi. Ne, kad sam u depresi, moram ga zovem. Ja te moram zvati. Svaki put kad mi malo budu. Nešto smo pričali o nekim vicima, kaže, ali ovde nema dva pijanca, ovde je jedan. Rekao, okej. Jedan pijanac pita devojčicu, je li mala, kako se ti zoveš? A ona kaže on, a ja sad ne mogu se setiti što je ona rekla. Ali Srbin je pobedio na kraju. Ali na primer, ajde kao primer, Stefana. A kaže on je, pa kako ne znaš? Dobro, okej.